E sad vi već znate da mi u ovoj emisiji volimo da predstavimo ljude i njihove neobične živote, odnosno tačnije njihove drugačije sudbine. Tako sam ja nedavno čula da se u naš grad vratio jedan čovek koji je 20 godina svog života proveo i živeo tako u Meksiku. Jeste malo možda neobična situacija da neko nakon toliko dugo vremena, i to iz Meksika, ali tako, vrati se ovde. Iz toga sam htela danas baš da sa njim porazgovaram na tu temu, kakav je osjećaj vratiti se, zbog čega je napustio pre svega, ali tako, svoju rodnu zemlju. Razgovaram danas sa Sinišom Avramovićem. Siniša, dobrodošli. Pre svega u restoran Bakata i u Vikendicu. Drago mi je. Ja pretpostavljam da su vas svi, kad davno ste, kao što sam rekla, otišli i vratili se, to pre svega 3 meseca ovde, da su vas svi pitali što se vraćate ovde, zbog čega, i naročito posle toliko dugo godina, posle 20 godina, da? Da, tačno je, posle 20 godina življenja u Meksiku, vratio sam se ovde zato što deca su velika, u tim godinama se nalaze kad treba da idu na fakultete, i voleo bi da upoznaju našu kulturu, naš jezik, da osete to. Koliko su deca uopšte prethodnih godina, deca, imala prilike da dolaze ovde? Pa nisu bili, baš zbog toga je razlog, hoću da se upoznaju s našom kulturom i jeziku, da jednostavno osete to. Oni se osjećaju isto Srbi, međutim nije bilo prilike da dođe, i ovo mi je sad perfektna prilika da završe fakultete i da upoznaju naš jezik. Da, da pojasnimo, dakle, vi ste bili u braku sa Meksikankom, da, tako, da, i odatle imate dvoje. Da, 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 dakle, imam dvoje dece, čerka mi se zove Mirjana, a sin mi se zove Milanko. Oba dvoje se bave muzikom, čerka mi svira čelo, a sin trombon. Inače, išli su... To ima veze sa genetikom ili ne, muzika? Ne, uvek sam volio muziku, ali družio sam se sa muzičarima, možda zbog toga, a inače, Meksikanci, oni kao prirodno, kao narod, su obdareni s muzikom, i svakav taj grad u državi ima svoju simfonijsku tu, imaju, i to je sve pokriveno, da li privatnim firmama, da li državom. Onda stvarno se trude dosta da ta deca što više nauče o muzici. Ali ajde da se sada vratimo tako 20 i kusur godina unazad, kada ste vi rešili da promenite svoj život tada kao mlad momak. Samo ste kupili kartu, jel, za Meksiko. Tako vam je izgledalo egzotično, jel? Pa da, nisam ja odmah krenuo za Meksiko. Ja sam vidio te Karibe i Republiku Dominikanu sam vidio na tim slikama, jednom časkanje sa drugarima, i na kompjuteri smo to videli. Pitam drugara da li je tu potrebna viza, kaže ne, kao ne treba viza za Karibe, nije trebalo ni za Republiku Dominikanu, ni za Kubu, ja mislim, u tom momentu. I jednostavno kupim kartu i spakujem kofer i na avion. Je li bila odmah karta u jednom pravcu ili ne? Ne, bila je povratna karta, međutim, tu je ljubav uradila svoje. Kako to obično biva, jel da? Kao što obično i biva. Tamo sam upoznao bivšu suprugu u Republici Dominikani. Tu je krenula ta ljubav. Ostali smo 3 meseca, živimo tamo. I kad sam me zaprosio, ne, kaže, ne može to tako. Morate idete za Meksiko da me zaprosite kako treba. I, kako običaj nalažu, jel? Jeste, kako običaj nalažu. I onda sam otišao za Meksiku i sad tu počinje ta neka životna priča. Gde ste živjeli u Meksiku? Aguascalientes. To je država i grad. Inače, Meksiko ima 32 države. A to je najmanja država i najmanji grad u Meksiku, koji ima 2,5 miliona stanovnika. Kao naš Beograd, da, najmanji grad. I kako ste se snašli? Je li bio život uvek tako, mi kad gledamo tako i te meksičke serije, izgleda onako prilično lagodan, da su oni veseli, neopterećeni, da li je to zaista tako, i kako ste se vi isprva snašli, a kako kasnije? Pa jeste, verujte mi, dosta tih sličnosti ima, kao što se vidi na tim serijama. Oni su jako dosta opušten, vesel narod, svaka druga reč im je hvala lepo, prijatno. Ljubazni su, kulturni. Da. Inače, u tom nekom samom početku nisam se baš mogao da se uklopim, ali s vremenom ušao sam u tu dušu tog naroda. Znači, bilo gde da odemo, moramo se uklopimo u dušu naroda da bi mogli da osjetimo to i da uživamo u tome. Čime ste se bavili sve ove godine? Bavio sam se mobilnom telefonijom.
mobilnom telefonijom. Prvih 10 godina sam se bavio mobilnom telefonijom na ugovore, a posle prodajom mobilnih telefona, zaštita za telefone, popravke, sve. Je li moglo tog posla da se lepo živi? Pa moglo je da se živi lepo tog posla. Inače, u Meksiku sve što privatno radite može lepo da se živi. Ako ste radnik, jako su male plate, manje su plate nego ovdje, kreću se negde od 200-300 dolara. Međutim, imaju oni neke druge pogodnosti, na primjer, kad rade godinu i po dana u bilo kojoj firmi, oni od države dobijaju kredit, stambeni kredit na 40 godina. I to su lepe tipske kuće, zatvornog sistema i mislim, imaju i pogodnosti koje može se sklopi sa tim manjim platama, a inače oni i pored toga rade nešto, stignu nekih 100 poslova da odrade i da se druže. Jesu vredni kao narod? Jesu, vredni su kao narod i stignu oni i da se druže taj isti dan i da se druže, ima druženje svaki dan i rada, završaju poslove oko 6-7 sati popodne i onda je tu druženje do 11-12 i ujutro opet isto i... Dobro, za razliku od one Severne Amerike, je li tako, tu ljudi više su, koliko sam shvatila i bila sam tamo, što kažete, imaju neki odnos jedni prema drugima, više su u kontaktu, više su socijalizovani, druže se u odnosu na Severnu Ameriku, tu su se verovatno onda lakše uklopili, je li da? Da, jako su... Strastveni su kao narod. Strastveni, jesu. Da. Topli, strastveni, dinamični. Ima jedna stvar, na primjer, oni nas vide Evropljan kao metodični ljudi. Znači, vi ovako gledate ko samo u jednom pravcu, a njima to jednostavno smeta. Znači, oni rade 10 poslova u isto vreme. I to mi se sviđa kod njih. Jako šta to što ste najviše naučili od njih? Pa naučio sam mnogo da budem poštenje kod njih, jako važno, biti prijatan. Ako nisi prijatan, ako si neraspoložen, oni jednostavno te izbjegavaju, a ne... da sklopiš neki posao, ako su neraspoložen, nema šanse da se odradi taj posao. Znači, moraš biti u svakom momentu pozitivan i veseo da bi mogao da funkcionišeš u jednoj latinskoj zemlji, u Latinskoj Americi. Moraš biti pozitivan, možeš da prihvatiš taj njihov duh, taj način življenja da bi mogao da funkcionišeš. Za hranu, da vas ne pitam, hrana je odlična. Predivna je. 32 države. Svaka država ima svoju hranu različitu, svoje običaje. Meksiko je stvarno lepo kao zemlja. Jako je velika zemlja. Je li vam s toga bilo teško da se odlučite, da se vratite ovdje? Dobro, ja ovdje sad imam taj jedan projekat koji završavam. Kažem da bih želeo da moje djece upoznaju. Ali žele oni? Da, žele. Sve se to radi. Mi dišemo kao jedno i o svemu pričamo i sve planove pravimo zajedno. Inače, ne bi se ovo uopšte ni radilo. Znači, to nam je želje i njima je želje isto da upoznali. A zbog čega baš ovdje ste želi? Da li to samo da bi upoznali kulturu našu? Pa da, mislim... Ili je obrazovni sistem bolji? Obrazovni, ne, važno je da se oni obrazuju i da završite fakultete. A inače, ja ću se truditi svim snagama da oni upoznaju čitavu u Evropu. To je taj konačni cilj. Pa da, oni odluče, mislim, mogu i tamo imamo restoran koji sam namestio. Ekonomski su stabilni, ali bi voleo to da poznaju jednostavno Evropu, ipak je ovdje dosta i kulture, dosta različnosti, da osjete taj drugačiji duh, da osjete da vide tu Evropu i da pored završavaju škole. Na njima će biti da odluče gdje će da ostanu, da li ovdje, tamo, ja ću to da budem da ih podržim. A kakav je njihov utisak nekim u Srbiji? Pa u Srbiji, pa jako lep utisak, zato što imamo, u tome pričamo stalno, ja sam držao seminare kako god sam mogao o našoj kulturi i jeziku. Inače, moj grad i država kad imaju slavu grada, koja je najveća slava grada u Meksiku, tu prođe 10-15 miliona turista u toku mjesec dana i onda se organizuju ti seminari. Sve ambasade, ne znam, nije 7-8 ambasada, pošalju svoje ljude. Međutim, naša ambasada tog momenta nije imala koga da pošalje i oni su u migracijalnom delu pogledali i našli su me tamo na spisku i pitali da bi ja to želeo da odradim. Pa normalno sam to prihvatio, srce me ovoliko bilo puno da to odradim i stvarno sam se spremao i odradio. I onda kad sam to odradio jedan put, bilo je zakazano 2,5 sata da se to odradi, to se produžilo na 6,5 sati. Jako su znatiželjan narod, sve ih interesuje. I onda to je... Ali jeste se družili sa našim ljudima tamo ili ih ima? Ne, ja sam jedini Srbin u tom gradu, inače jedini sa ovih prostora sa Balkana.
družio sam se sa svim ostalim njima. Jako dosta Evropljana ima u ovom gradu. Svi koji su došli, niko se nije vratio. Samo vi. Pa dobro, ja sam se vratio sad, opet ponavljam. Sa ciljem. Sa tim ciljem, pa sad to ćemo da vidite, zavisi od dece. Ja sam pola života proveo tamo, ovde, meni je lepo i tamo i ovde. Još nešto me zanima, kako vam sad izgleda Srbija posle toliko vremena? Dobro, dolazili ste ovako, ali niste da živite, evo, 3 meseca ste sada. Da, da, da. Tako, ovde. Pa promenilo se, jeste, promenilo se, dosta se promenilo za 20 godina. Možda mi kao ljudi ovde ne vide te razlike, promene, ali kad ti dođeš posle toliko dugo perioda, vidiš da je opet se promenilo nešto. Voleli bi da je to moglo da bude mnogo više tih promjena, ali bilo je. Osjete se te promjene. Na bolje ili na gore? Na bolje. Na bolje? Dobro. Možda bolje neko to vidi sa strane kad dođe nego mi sami. Na bolje, u svakom pogledu. Pa nemoguće je da neko ide samo na gore. Znači, na dole otišlo je to na bolje, ali ja mislim da može još bolje. Šta vam u ovom trenutku nedostaje iz Meksika? Pa naravno, deca to mi nedostaju, čujemo se svakog dana. Kada će oni doći? Kada je planirano? Planirano je 2. maja, pravim roditeljima 50 godina braka i tim povodom ću da dovedem decu ovde i čerka će da ostane studira ovde. Čerka će napuniti 18 godina, a sin mi je 2 godine mlađi, 16 godina ima. On će se da se vrati do Francuske, do jedne rodice, tamo će biti jedno vreme i onda će se vrati nazad za Meksiko da završi srednju školu, pa će i on posle da dođe ovamo isto. E pa lepo, ništa, želimo vam da se ovde lepo opet snađete, jel da, kao što ste i krenuli negde tim putem. Jeste da nam niste donali klimu iz Meksika, ali nema veze, makar taj neki duh i šarm i ono što ste tamo naučili, da ovde prenesete. Možda ste razmišljali o otvaranju nekog meksičkog restorana ovde, zaista ga nema u Zrenjaninu. Ja sam slobodnog razmišljenja, sad još uvijek gledam tu taj teren. A našim ljudima, znate i sami, dopala bi se ta kuhinja. Da, da, da. Razmislite o tome, eto jedan predlog. Hvala vam puno na razgovor. Također, prijatno.